Predstava, koja je između ostalog obeležena upečatljivim glumačkim ostvarenjima, pružila je mogućnost Jovani Balašević da još jednom pokaže nesporni i odavno dokazani talenat. Gradeći ulogu balerine Ane realističkim postupkom, uz diskretnu i neophodnu blagu stilizaciju, istovremeno koristeći svedenu mimiku i odmeren gest, precizan i graciozan scenski pokret, Jovana Balašević uživala je suveren dramski lik, čija potresna sudbina fizičkog i duhovnog izgnanstva emotivno otelotvoruje traumatične posledice ratnih strahota 90. godina prošlog veka. Vrlo sam bila iznenađena i zaista mi je bilo prosto neverovatno, zato što je svaka nagrada za glumca podsticaj i veoma je važna zato što su glumci reproduktivci. I svaka nagrada je važna zbog glumčevog samopouzdanja, jer smo ipak negde vrlo nesigurni i ne znamo zapravo na kakvom smo putu ono što radimo. Vrlo sam bila iznenađena i kako kažem, potrešena, zato što ja vodim jednu ličnu borbu koja je malo specifična i drugačija, pogotovo u svom gradu. Tako da mi je ova nagrada bila izuzetno važna i veoma sam bila iznenađena i još uvek sam strašno pod utiskom. Tako da nema ništa novo što bih rekla, zaista ne bih da zvučim patetično i banalno, ali sam vrlo bila iznenađena i potrešena.